Poštovani gledalci Nedelje 18 časova, kao što ste već navikli na otvorenom kanalu Kulture, Lice današnjice. Sinoć je u klubu Petak održana projekcija novih kratkometražnih filmova koji se uglavnom rade bez budžeta i tome posvećujemo ovu emisiju. Moj današnji gost je Stefan Mladenović, njegov film Chiaro di Sirte. Gledamo upravo insert i vraćamo se u studio. Y yo estaba pensando en Ariana y su beso apasionado que me dio en el salón de clases. Uy, fue un beso muy rico. Pero ese día fue muy raro. ¿Por qué quería conseguir algún contacto con Lucas? Y Ariana me desesperaba. Me decía que yo la hacía sentir sola y estupideces de ese estilo. Me celaba con todas las mujeres que me veía hablando, escribiéndoles un mensaje. ¿Desde cuándo una persona se convierte en la propiedad de otra al empezar una relación? No estaba bien que me prohibiera tantas cosas. Al final yo era libre. Sí. No. El médico fue muy interesado en el caso de paciente que tenía. Me ha contado que le siguió preguntando a Alejandro cuestiones sobre sus costumbres. Entre ellas, si tenía miedo para decir algo muy importante a su madre. A lo que Alejandro le contestó que sí. Dakle, kao što sam već najavio, ovu epizodu posvećujemo zapravo kratkometražnim filmovima koji svakako ima jako dobrih i uspešnih kreativnih autora. Takav je moj današnji gost, Stefan Mladenović. Zdravo, dobrodošao u Lice današnjice. Zdravo, Stefane. Hvala na pozivu. Evo ovako, tvoj film Chiaro di Sirte je zapravo prvi film, ili tako, kratkometražni film domaćeg autora na španskom jeziku. Tako je. O čemu se zapravo radi u filmu, koja je tema filma? Chiaro di Sirte u prevodu znači želim da ti kažem. I ja sam tim filmom hteo da pokažem kroz jednu, da kažemo, specifičnu temu koja se bavi LGBT tematike u pitanju. Zapravo coming out jedne osobe ili izlazak iz ormara kad neko priznaje porodici, prijateljima da je gej. Film sam hteo da napravim da kroz tu temu zapravo približim ljudima kako se jedna osoba suočava sa strahom te vrste, ali ne samo i te, nego bilo kakve vrste. Ok, koja je podrška bila za kompletan film? Svako je tema koja nije svakodnevna, jel tako, u medijima i koja je prosto malo zastupljena u medijima danas i malo ljudi uopšte zna koji su problemi LGBT populacije. Odakle inspiracija za sve to? Generalno, pre svega sam našao inspiraciju zato što je moj drug gej i nije prihvaćen od strane porodice, izbačen je iz kuće. Živi trenutno u Beogradu i ne smijem da pominjem njegovo ime, ali bilo mi je zapravo teško da prolazim s njim taj period autovanja u smislu da je imao suicidne ideje, to jest misli. Da kao zašto sam ja to, ja ne bih volao da sam to, neko zapravo ne prihvata sebe to što jeste. I onda sam ja hteo da pomognem umetnošću da promeni svoje mišljenje, da nemate suicidne misli. Dobro, ti kao i glumac i prosto producent kompletnog filma, verovatno ste konsultovali sa psiholozima pre toga kako to sve ide i... Ali sam, mislim, pre svega našao sam tekstove na internetu, to su 2 romana u pitanju. I dobio sam autorska prava. To je velika podrška koju sam zapravo dobio. Jedna spisateljica iz Španije, a jedna iz Kolumbije. Tako da, mislim, kada neko ima sluh za vašu ideju, to je baš dobar početak. Možemo da spomenemo ko te je podržao slobodno. Da, naravno. 2 spisateljice, jedna je Yolanda Pinto Cebrian, a druga je Carolina Rebađedo Ospino. I ja sam 2 njihova romana adaptirao u tekst koji je 20 minuta filma, tako je. S obzirom da se film radi bez budžeta, koliko je potrebno prosto vremena i volje da se tako nešto uradi? Pa svakako je potrebno više nego sa budžetom.
Ali moram da pomenem Miroslava Mitića koji je direktor fotografije u filmu. On je meni mnogo pomogao u smislu da imao je sluha za tu moju ideju i prosto napravljeno je bez ikakve potrebe za novcem. Nekako imam, pre svega i hvala onima koji imam dosta korišćenja muzike u filmu. I to su, što se tiče ima iz Londona, iz Indije, svi su dali autorska prava bez nikakve novčane nadoknade. Tako da, eto, ima pomoći i bitno je imati ideju. Naravno, bitno je imati ideju i prosto kreativnost i ja sam sinoć bio na premijeri u klubu Petak i prosto bila je divna atmosfera nekako, svi su to i tvoji filmi i druge filmove. Intimna je bila i dosta dobra atmosfera, da, i prosto dosta su dobro ljudi prihvatili tvoj film, s obzirom da su drugi filmovi koji su se puštali, koji su imali premijeru, malo drugačije tematike i nisu toliko škakljive teme kao što je bila tvoja. Koliko si ti zadovoljan premijerom? Ja sam prezadovoljan. Zapravo, sinoć je najzanimljivije od svega je bilo to da je u publici bilo dvoje ljudi iz Španije koji su se sasvim slučajno našli tu a ja sam bio toliko u frci da li moj španski valja, ne valja. I onda nakon projekcije, iskreno to mi je najviše značilo što su oni posle projekcije meni prišli i rekli da je moj akcent savršen i yes. Ali mislim baš dopao film. Pretpostavljam da je tu bio i neki dobar after, jel tako, posle premijere? Pa naravno. Evo i još se oporavljamo. Dobro, ali mi smo naravno profesionalno radimo ovu emisiju. Kaži mi ovako, zašto na španskom filmu? Prosto, to je negde čudno da domaći autor kojem prosto španski nije maternji jezik da uzme da radi tako nešto, to je ipak veliki poduhvat. To je toliko duga priča. Mislim, još 2004. godine, zahvaljujući telenoveli Ruby, mislim da svi znaju koja je to serija. Nekako zbog te glumice sam Barbara Mori. Ja sam zbog nje zavoleo glumu, pisao akademiju i krenuo da učim španski kroz njene intervjue, filmove, čak sam radio prevode za 3 njena filma. I eto, iz te neke, da kažem, to je oda zahvalnosti, ako mogu tako da kažem, prema njoj. Hvala i što sam ovde danas. Pre svega porodici, naravno, ali zavolao sam to zbog nje i eto, inspiriše me da radim u tom jeziku. Dobro, dakle, idoli, prosto nebitno da li dolaze iz sveta kao što su telenovele, ali tako, ili iz neke druge oblasti, svakako su dobri, svakako mogu da pomognu u motivaciji. Evo, ti si primer za to. Pa hajde da napravimo kratku pauzu i da čujemo tu legendarnu, što se kaže, naslovnu numeru iz telenovele Ruby. Idemo na kratku pauzu i vraćamo se za 3 minute. Eto, čuli smo i tu legendarnu numeru iz telenovele Ruby, nadam se da ste se vratili malo u nostalgiju, ali tako, to je bilo pre koliko, ima 12 godina od tada. 2004. 2017. Ima 13 godina, da. Prosto, mene interesuje sada da li si negde imao stereotipe, prosto tako si mladi i radiš svoj film, da li si naišao na osudu nekada od bilo koga? Ne. Zato što ja moram opet da pomenem Barbaru. Ono što sam naučio je da generalno u glumi zapravo ne treba imati strah od bilo čega. Mislim da je rizik ono što donosi pravu stvar. Bila ona pogrešna ili ne u tom trenutku, ali svakako se nauči iz tog rizika ili greške. Tako da ne. Ali mi je mnogo drago što ima ljudi koji su pogledali film van, pošto on trenutno nije dostupan javnosti zbog slanja na festivale. Pesnikinja Biljana Stanojević iz Niša mi je pogledala film i rekla jednu divnu stvar. I ja želim to sada da kažem. Vezano za stereotipe to, pošto je rekla da ću da nailazim na ljude koji su panj. U prevodu tvrdi, neće shvatiti i to, gde mi je rekla da svako ko bude rekao da je ovo film o gej osobi, da to nije o gej osobi, već o sreći. I to je ono što je mene zapravo i jako obradovalo. Dobro, razgovarat ćemo posle još jednog, jel tako, priloga i još jednog inserta i o tome, ali hteo sam da pomeneš još ko ti je pomogao u svemu ovome za... Ovaj sinoćni događaj je organizovan uz pomoć Social Cluba, koji je u okviru Srbije u pokretu
I oni svakog meseca imaju jednom mesečno se održava taj kulturni događaj koja je van institucije. I on se dešava u klubu Petak upravo, svake poslednje subote u mesecu. U Social Clubu su Uroš Milović, Jelena Radivojević, Rifat Rifatović i Bojana Sekicki. Oni su ta družina koja okuplja nas, mlade, neafirmisane umetnike. Ok, i gde ćemo još moći da pogledamo film sada, nakon nove premijere? Pa ja se nadam uskoro u Nišu na Nišville Jazz Festivalu. Još to nije sigurno, ali nadam se da će biti i očekujem neki prolazak u oficijalnu selekciju nekog od inostranih festivala. Koliko su novinari zapravo zainteresovani za ovo što ti radiš? Jer ja znam da si ti dosta ispraćen zato što prosto dugo glumiš i imaš već uspešne predstave za sebe, imaš dosta karijere. Imam 3 predstave. Svega. Jedna je bila, zapravo diplomska predstava Porodične priče, to je jako zanimljivo da smo igrali 2 godine ovde u Vuku, u Beogradu. Što je jako retko za jednu diplomsku predstavu da ima tako dug životni vek. To je, mislim, pohvalno, možda zvuči pretenciozno, ali je tako. Trenutno igram u predstavi Treći svetski rat u Narodnom pozorištu u Nišu i igram u dečjoj predstavi. I koliko su novinari zainteresovani? Pa, Facebook je jedna divna stvar. To moram da kažem. Tako je. Gde ja uzmem jednom i stavim status da sam ja napravio prvi film na španskom jeziku i onda svi krenu. Tako da to je... Zainteresovani su zapravo. Dobro, dosta. Sada si pomenuo prosto razliku između predstave za odrasle i dečje predstave, ali tako? Šta je teže raditi? Da li je teže animirati decu ili odrasle decu? U svakom smislu. Zato što su deca najiskrenija publika. Ako nasmeješ decu, uspeo si. Jer, mislim, njima je vrlo pažnja, koncentracija je na zavidnom nivou, ako tako mogu da kažem, da ako im je dosadno to ustaje, ide, plače, viče i tako da... Da, prosto veća interakcija, tako, sa publikom. Hvala ti puno što si doneo televizijsku premijeru ovog filma zapravo kod nas. Nemam čao, hvala tebi na pozivu i na prostoru. Pa hajde da pogledamo još jedan insert koji nam sledi. Llamé de mi casa al médico para preguntarle cuándo irá de vacaciones. Él me contó que ahora se encontraba aún atendiendo a pacientes y que las vacaciones tienen que esperar hasta el 1 de agosto. Me empezó a contar que hoy por la tarde esperaba a un paciente que sufría de insomnio total, desde hacía 3 años. Este hombre no llegaba a dormir siquiera 1 hora cada día y esto le había conllevado a tener tiempo para escribir 5 libros, estudiar los idiomas y 2 carreras. Una fue química, otra de arquitecto, durante estos 3 años que llevaba sin dormir. En la universidad tenía compañeros muy interesantes, aunque poco convencionales, pero en especial me llamó la atención el chico evangélico, que se sentaba en el rincón y no tenía contacto con nadie. Moji gledalci su pogledali, jel tako, i jedan i drugi insert i verujem da im se dopao. Navikli su prosto na premijere i još jednom ti se zahvaljujem što si doneo to. Hajde da pričamo sada o problemima zapravo LGBT populacije. Kolika je zapravo ta diskriminacija? Svako da postoji, ali kada kažemo nekome ko sa tim nema susret, ili makar on misli da nema susret, dosta mu je strana ta tema, prosto beži od nje i ne želi da razgovara o njoj. Pa hajde da približimo. Meni jako nervira činjenica kada neko kaže da je to izbor. Ja moram da započnem temu time zato što
to nije izbor. Nedavno sam baš na Facebooku video jedan divan klip namenjen tome da seksualna orijentacija nije izbor, već je traženje i otkriće iste. Kao neko otkrije da li je ili nije stvar izbor. Koliko je približeno ljudima zapravo, pa i nije. A kako to rešiti? Neko neće da sasluša o tome, to je veliki Slažem se, ali problem zapravo. malo je prosto iskrivljena slika o medijima na tu temu i malo je prosto, ajde da bude malo subjektivan, preagresivno prosto sve to promocija. Kako ti na to gledaš prosto na medijski sadržaj i posjećanje LGBT populacije u Srbiji? Kog ima malo? Kako ja gledam na to? Pa, znaš kako, mislim, ne znam koja nacionalna televizija naša da je pustila bar jedan film s LGBT tematikom. Dobro, bilo je na javnom servisu početkom godine domaći film pored mene i bilo ih je. Jedan posle koliko? Da. O tome pričamo. Mislim, baš nema prostora. Mislim, prostor se napravi kada je gej parada oko koje se pravi takva pompa, jer pobogu, to je gej parada, da li će se tući, da li neće i ostalo. To je jedini, i ja koliko sam upućen, to je jedini prostor kad ima LGBT zajednica. Medijski prostor, tako je. Ok, ti govoriš o filmu prosto coming out, ali tako? Tako je. I svemu ostalom i zapravo obraćaš se majci, pre svega. Tvoj lik se zapravo Alejandro, ali tako? Tako je. Obraća se majci, želi njoj da kaže cijelu tu priču. Pa koliko zapravo majka ima ulogu, kolika je ta uloga zapravo, zašto baš prvo njoj, a ne nekome drugom strane? Pa iz nekog ličnog iskustva, moj odnos sa mojom majkom, mislim da generalno su majke stub svih nas. Zapravo nekako mislim da su očevi tu nekako po strani i ne znam zašto je to tako, ali imao sam potrebu da to bude baš odnos sa majkom, zato što nekako mislim da one uvek nekako to znaju. Ne znam zašto, ali mislim da je tako. Ok, pa naravno svako dobro poznaje svoje dete, verovatno... Dovoljno. Da, verovatno ima uticaj na sve to i verovatno pretpostavlja već neke stvari, ali hajde da pričamo prosto o ljudima koje ti znaš, a koji su autovani. Da li su svi imali loše iskustva ili su... Nisu. Ja sada, to je meni jako interesantno, mislim, pričao sam sa svima njima i dok sam radio na filmu. Ima ljudi, to je ono o čemu smo malo pre pričali, kome je koliko približena ta tema i ko je koliko informisan. Ljudi koji prihvataju svoju decu su vrlo sa tim okej. Sad, zašto? To je verovatno zato što su ne savremeniji, nego da li dovoljno neinteligentni, ali ne znam, mislim da zapravo se trudim i ja da shvatim zašto je nečiji odnos prema tome tako pozitivan, dok imamo sa jedne strane gde se osobe budu proterane iz stana, odricanja itd. itd. To pitanje zapravo ja još uvek tražim odgovor na to. Dobro, i rekao si da si se konsultovao sa psiholozima i sa svim ostalim, pa hajde, evo sad, nisi stručnjak za to prosto, ali si pravio film o tome i čuo dosta toga, kako se autovati? Pa mislim da je to stvarno jedna prekretnica u životu svih osoba LGBT populacije i na to neko ima potrebu, a neko nema. Dobro, da, sad pitanje, da li treba svako da se autuje? Ako to osjeća, da. Ako ne osjeća, da. Jer to više nije stvar, moj film koji kroz autovanje govori o sreći, ta osoba je imala potrebu da se autuje kako bi bila srećna. Ali to više nije samo moja, tvoja ili bila čija sreća, to je sreća i tvoje porodice, tvojih bližnjih prijatelja. Tako da treba da se razmisli dobro o tome da li će to nekome malo da podrma, ne znam, njegovu sreću ili ne. Da, odnose sa bliskim ljudima i sve ostalo. Nekad je dobro ćutati, na kraju krajeva.
Da. Hajde da kažemo nešto o tvojim budućim projektima, evo, pošto završavamo ovu emisiju, šta pripremaš? Pripremam trenutno dramaturškinja Janina Đuver, piše scenariju za dugometražni film 302, koji ja želim da posvetim mom drugu koji je poginuo 2010. godine u saobraćajnoj nesreći. I ja pišem jedan scenarij za novi kratkometražni film na španskom, gde ću igrati 7 likovi. To je za mene veliki rizik, ali kao što smo pričali o riziku, jedva čekam da radim. Pa dobro, znači vi glumci zapravo imate vrlo veliku kreativnost i vrlo ste hrabri zapravo da iznesete sad. Kako ko? Ali tako? Da. Ok, hvala ti puno na gostovanju i hvala ti još jednom na TV premijeri koju si poklonio ovoj televiziji. Hvala tebi, Stefan. Poštovani gledalci, ostanite uz Otvoreni kanal kulture. Hvala na pažnji i prijatno.